Ne znaju kada žive. Od Kosova došao od tega so prevoz in ne znaju kada žive. Vse je dogovore. Jaz kot za te. Vaše zapravo znači, da se skaknite na dogovor. Jaz se konsultiram s komisijsko na komisijo. Mene mi rekao, ako ima validna lična karta, sve dobro stoji i kao i Kako je to nema nigdje? Ona je budski deo. Ona je budski deo. Ovdje nije. ovaj 3 godine se neće podatiti. Pa ako vi ste bile bilo ovakva falsifikacija, vi ste odgovorni. I drugi može bi i vije. Zašto vi da budete krivi za nešto što je nateralo? Daj mi ništa.